Novi dan je pred nama, nove mogućnosti. Miodrag, koga dobro poznajete, ja smo odlučili da snimimo još jednu emisiju. I tema će biti pobeda. Pobeda. Bazirano je na Mateju 20. poglavlju. Ja se radujem što imamo priliku da ponovo pozdravimo Miodraga. Miodraže, dobrodošao. Eto, lepo je biti ovde zaista i deliti iskustva sa Bogom i ono što nam On daje kao svedočenje. Hvala ti puno za tvoje vreme. Inače, nemojte zaboraviti, Miodrag je najbolji taksista u gradu Beogradu. Tako da ako ste iz Beograda i okoline, treba vam neka kraća ili duža vožnja. Tako da budite slobodni, obratite mu se i uživat ćete u dijalogu i razgovoru sa njim. Inače, ima jako puno iskustava. Kada god se ukaže prilika i ljudi su iskreni i otvoreni za priču, zanima ih ta tema, on podeli reč Božju sa svojim, da kažem, mušterijama. Pre nego što krenemo, Miodraže, dozvoli mi samo da još jednom podsjetim sve vas koji želite, možete naručiti Bibliju kao besplatni primerak. Prevod je Karadžić Daničić, latinično i ćirilično izdanje. Svakako, tu je i knjiga Biblija uči, brend kanala, koja ima 42 osnovne istine, koje upravo pomažu da se razume sadržaj Svetog pisma, da ne biste lutali i tako dalje, jer ruku na srce zaista ima jako puno konfuzije, papazjanije kad je u pitanju tumačenje, tako da vas ovo drži u jednom balansu. I tu je nova knjiga Kakva nas budućnost čeka od Miroslava Pujića, kao i sve druge knjige koje ćete videti na kraju emisije i način kako ih možete poručiti. Znači, svaka knjiga i Biblije su poklon YouTube kanala Biblija uči i hvala vam puno za podršku. Miodraže, kako je kod tebe ovih dana, evo malo u par minuta čisto da... Pa lepo, zanimljivo. I ono što hoću da kažem, kada je trebalo da počnem da se bavim poslom nekim, jel tako, koji mi daje vreme i za druge stvari, sam Bog mi je ukazao da treba da se bavim taksiranjem. Ja nisam shvatao dok nisam video koliko ima ljudi tužnih, bolesnih, depresivnih, kojima je zaista potrebna uteha. Uteha koju može samo Bog da im da, uteha iz Božje reči i da shvate da ovaj svet ovakav kakav je, ide svome kraju. Ali da dolazi nešto bolje i da ako se uhvatimo verom za to, onda zaista ovaj... U pravu si, znači zaista ima jako puno deprimiranih ljudi, bezvoljnih ljudi, ljudi koji su nekim traumama, izneverenih ljudi, razočaranih ljudi, bolesnih, kao što si rekao, u nekim svojim problemima ili imaju razne probleme u svojoj porodici. Retko je naći, barem to neko moje iskustvo, možda jedan od deset je onako, da kažem, stabilan, ima neku perspektivu, a upravo reč Božja otkriva tu preveliku i predivnu nadu o kojoj ćemo, verujem, nešto i danas proučavati. Pa evo, Miodraže, tema je tu, pobeda, Matej 20, spremni smo da te čujemo. Ok, samo što pre nego što pređemo na Matej 20, pročitat ćemo neke stihove iz knjige Otkrovenja iz drugog i trećeg poglavlja. Da vidimo u stvari zbog čega treba govoriti o pobedi. Znači, evo da vidimo, glava druga, ili tako, kaže... Kaže, koji pobedi, daću mu da jede od drveta života koje je nasred raja Božjeg. Zatim, je li tako? Opet, ima znači ono, mnogo stihova da ne čitam sve, znači daću mu da obuče haljine bele. Bele. Da nad njim neće imati vlast druga smrt. Amin, amin. Znači, u stvari, pobeda je nešto što je bitno ostvariti, da se ostvari u hrišćanskom životu, ako hoćemo da dobijemo onaj život večni. Kao i onaj tekst Otkrivenje 21. poglavlje kaže, koji pobedi, bit će mu Bog, on će biti moj sin i tako dalje. Fantastični tekst i to su predivno obećanje. Tako je. Šta treba da pobedimo? Koga treba da pobedimo? O kakvoj pobedi se radi, Miodraže? Pa, evo, nešto sam nedavno saznao o jednom pamfletu, W.W. Prescott, ranije jedan učitelj iz naše crkve, je u tom pamfletu pričao o svom iskustvu sa grehom. I kaže, pokušavao sam da pobedim svoju grešnu prirodu, greh, i nisam uspevao. A onda sam shvatio o čemu se radi. Jer kaže, radio sam ne ono što Bog
očekuje od mene da radim, što mogu da radim i što Bog ne može da uradi umesto mene, a radio sam ono što Bog ne očekuje od mene da radim, što i onako ne mogu da uradim, a što je On obećao da će uraditi za mene. Nažalost, borba vere. Mnogi hrišćani smatraju da je to borba protiv greha. Jeste. I znaš onaj tekst obećanja, kaže, idu dani kada će načiniti sa domom ljudi u Novi Zavet, kaže, izvadit će njihovo kameno srce, staviti mesno i zakone u njih i daće im duha svojega i tako dalje, da bi mogli vršiti. Znači, taj tekst, ja sam ga malo skratio, parafrazirao, ali taj tekst govori da sve Bog radi. On je taj koji vadi kameno srce, on je taj koji stavlja mesno, on je taj koji stavlja zakone u nas. Znači, 10 zapovesti nisu ukinute, nego su stavljene u to mesno srce i duha njegovog ćemo dobiti da bismo mogli vršiti njegovu volju. Znači, u njemu je sva ta aktivnost, a naša je samo da se prepustimo. Tako je, znači to je onaj naš deo koji on ne može učiniti umjesto nas, ja nam je dao slobodnu volju. Bravo, bravo. A ako mi prihvatimo to i verom se uhvatimo za to, onda imamo divno obećanja. Čak i 10 zapovesti su Božje obećanja. Šta će on učiniti kroz nas ako ga pustimo da se bavi, znači, grehom u našem životu. Jeste. Ako me pustiš u svoje srce, ako me voliš, nećeš ubiti, nećeš ukrasti, nećeš činiti preljube. To su obećanja divna. Tako je. E sada, hoćemo da se pozabavimo parabolom, jel tako? Parabola se nalazi u Evanđelju po Mateju. Otvorite vaše sveta pisma, vi koji ste dobili, vi koji niste, prilika je tu. Dok ima prilike, ugrabite. Tako je. Znamo da je Hrist često pričao u parabolama, zato što je to najbolji način da se nešto zapamti, međutim, nije ni sve otkrivao. Pustio je da kopajući kroz Bibliju otkrijemo u stvari šta je mislio. I evo čitat ćemo Matej 20. Poglavlje od 1. stiha. Kaže, jer je carstvo nebesko kao čovek domaćin koji ujutru rano izađe da naime poslenike u vinograd svoj. I pogodivši se s poslenicima po groš na dan, posla ih u vinograd svoj i izašavši u treći sahat, vide druge gde stoje na čaršiji besposleni. I njima reče, idite i vi u moj vinograd i što bude pravo, daću vam. I oni otidoše. I opet izišavši u 6. i 9. sahat, učini tako. I u 11. sahat izašavši, nađe druge gde stoje besposleni i reče im, što stojite ovde vazdan besposleni? I rekoše mu, niko nas ne najmi. I reče im, idite i vi u moj vinograd i što bude pravo, primit ćete. Znači ovde imamo domaćina, je li tako? Domaćina koji ima problem. Taj domaćin ima problem jer ima vinograd u kome treba da se obavi posao i on izlazi rano ujutru da nađe radnike koji će raditi u svom vinogradu. E sada, zašto ovde imamo, znači, 3., 6., 9. i 11. sahat? Biblija kaže, to imamo u Jovanu 11. poglavlju, je li tako? Evanđelje po Jovanu 11. poglavlju, koliko je sahata u danu, je li tako? Evanđelje po Jovanu 11. poglavlje kaže, nije li 12 sahata u danu, 9. stih, ko danju ide ne spotiče se jer vidi videlo ovoga sveta. Što znači da ova parabola, ovih 12 sati, je li tako, u stvari pominje se 11. sahat, ne 12. Odnosi se na jedan veliki proročki dan za posao koji treba da se obavi dok još traje vreme milosti. E sada, interesantno je da u Jovanu, o tako, u 9. poglavlju, u 4. stihu, imamo jedno uputstvo, je li tako, koje je sam Hrist rekao za sebe, kao primer nama. Kaže, meni valja raditi dela onoga koji me posla dok je dan. Doći će noć kada niko ne može raditi. Tako je. Iz ove perspektive možemo da zaključimo kada dođe do kraja vremena milosti, da šta je učinjeno, učinjeno je. Sudbina svih ljudi, jel tako, je odlučena i jednostavno onda možemo samo da očekujemo posledice toga da li smo nešto radili ili nismo nešto radili. Ko je svet neka se još sveti, ko je pravedan neka još čini pravdu, a ko je tako pogan neka se još pogan. Tako je. Otkrovenje 22. poglavlje. E sada, kada se završava vreme milosti?
Mi znamo po Bibliji, jel tako, ako pažljivo čitamo i proučavamo svetinju, da je Hrist sada u svetinji nad svetinjama. Ali. I šta radi u svetinji nad svetinjama? Posreduje. Zašto? Za naše grehe. Ali doći će vreme, pred njegov dolazak, ne znam tačno koliko je to vremena, kada će napustiti svetinju nad svetinjama. I ono što si rekao malo pre, znači on je obećao da ko do tada bude primio svetost, da će ostati svet, a onaj koji nije, znači on će samo, dalje da se pobedi. Da, jako je bitno, jako je bitno nagovestiti da će biti samo dve grupe ljudi. Jarci i jaganci. Tako je, tako je. Izvinjam se nešto. Znači, da. Jaganjci su oni koji su prihvatili verom, jel tako, obećanje Hristovo da će Duhom Svetim u njema načiniti ono i samim tim opravdani su verom, a oni drugi su bili pozivani također, piše da je svaki čovek makar jednom u životu pozvan od Boga. I to snažno pozvan. Da bude baš zaista osvedočen. Osetio, vjerojatno je osvedočen da je to bio poziv. Tako je. Znači, vjerojatno je osvedočen. E sada, da se vratimo znači na parabolu. Znači, ovaj domaćin od je sam Bog, je li tako, Sin Boži, Hrist, koji ima vinograd koji treba da se radi. Pominje se rano jutro, je li tako? I Hrist recimo kaže na kraju otkrovenju da je on sjajna zvezda jutarnja. Hrist nam daje recimo primere u Evanđelju po Marku, u prvom poglavlju, možemo da nađemo opet nešto jako interesantno. U 35. stihu, a ujutru vrlo rano ustavši, iziđe i otide nasamo i onda se, moljaše Bogu. I za njim potrčaše Simoni koji behu sa njim i našavši ga rekuše mu tražete svi. A on im reče, hajdemo u obližnja sela i gradove da i tamo propovedam jer sam ja na to došao. Interesantno je, znači... Kakav je to bio misionar? Tako je. Bog je, znači, došao da pronađe svakoga ko se pita, ko ima pitanja, ko traži istinu, ko traži spasenje. I onoga ko ne traži da ga osvedoči ukoliko je moguće da mu promeni srce. Evo znamo, prilikom pada u greh, jel tako, u rajskom vrtu, šta se desilo. Ljudi su pojeli plod sa drveta, jel tako, zabranjeni i shvatili da su goli i sakrili su se. Nisu oni tražili Boga, nego je Bog došao i rekao, Adame, gde si? Pa onda umesto, jel tako, istine, dobio je, sakrili smo se jer smo goli. Pa ko ti kaza da si go, da nisi jeo? Bog traži pokajanje. Amen. A šta je dobio? Dobio je krivicu. Kaže, žena koju si ti stvorio, znači nisam ja kriv, nije ni žena kriva, nego ti, Bože, koju si udružio sa mnom, me prevarite, mi dadete jedoh. Znači, Bog je taj koji nas traži, a naša grešna priroda je ono što nas udaljava od Boga. Ali apostol Pavle kaže, jel tako, da ako primimo duha, nećemo biti u tom problemu, jer je duh srčan, a telo je slabo. Tako je. Tako sada, zanimljivo je, znači, šta je Hrist radio? Ujutru rano, je li tako, po ovom stihu, Hrist je mnoge stvari u svom životu uradio da bi nam dao primer da ga sledimo. Je li se krstio na reci Jordanu kad je Jovan rekao da bi, u stvari, on trebalo njega da krsti, a on je rekao šta? Valja nam ispuniti svaku pravdu Božju. Tako je. Znači, on je jednostavno dao ljudima primjer da ga slede. A ovde sad šta kaže? A ujutru rano vrlo, ustavši, izađe pa otide nasamo i onda se moljaše Bogu. Znači, mi treba da ujutru rano izađemo. I izašavši, znači, ili da kažem da se osamimo i da proučavamo reč Božju. Gde možemo u Bibliji da nađemo taj primjer? Imamo primjer sa manom, je li tako? Šta je mana? Hleb sa neba. Hrist je sam za sebe rekao da je on taj hleb sa neba, a Hrist je reč. Reč Božja. I znači, ujutru rano treba da se proučava reč Božja i kada se proučava reč Božja rano ujutru i kada se moli, ispunjavamo se Duhom Svetim i dobijamo blagoslove. Te blagoslove možemo da nađemo opisane u knjizi proroka Jeremije, u 4. poglavlju, i kada se dobijaju ti blagoslovi. Kaže, ali ovo napominjem, znači Jeremija, plač Jeremija, 3. poglavlje, čitamo od 21. do 23. stiha. Kaže, ali ovo napominjem srcu svojemu, te se nadam.
Milost je gospodnja što ne izgibo smo sasvim, jer milosrđa njegova nije nestalo. Kaže, ponavlja se svako jutro, velika je vera tvoja. Kada se obnavljaju Božji blagoslovi? Rano ujutru. Zašto rano ujutru? Šta treba raditi rano ujutru? Mi imamo u duhu proroštva, ali tako, opisano da svako jutro treba da provedemo sat vremena čitajući reč Božju i proučavajući Hristov život, pogotovo one poslednje trenutke. Da odemo u podnožje krsta. Amin. A zašto? Zato što se reč, ali tako, evo kako kaže, sad mi pade na pamet, Rimljanima 10.17. Kaže, vera biva od propovedanja, a propovedanje rečju Božje. Znači, mi ne možemo da imamo veru osim ako proučavamo Bibliju. Kao što kaže tamo psalmista David, kaže, ujutru rano stojim pred tobom i čekam. Znači, on stoji i čeka da ga Bog blagoslovi da bi mogao krenuti u novi dan. I ovo što si ti spomenuo, Miodraže, znači, kada dođemo u podnožje krsta, mi tu stičemo poniznost. Spremni smo da poslušamo Božju volju, Božje vodstvo, da mu se predamo, da shvatimo da je on naš car i gospodar, da shvatimo da ne možemo greh pobediti svojom silom i da mnoge stvari u životu ne možemo... Isus je rekao, bez mene ne možete činiti ništa. I samo jedna digresija. Počeo sam da ponovo objavljujem 7 molitava Isusa Hrista koje sam snimio na mom kanalu pre 2 godine, jer vidim neki su ljudi tražili to ponovo da se da kažem, refrešuje, obnovi. Tako da pratite te emisije. Juče sam izbacio emisiju gde sam upravo ovo što Miodrag govori, znači prikazao kako je Isus imao vreme za molitvu, kada se molio, kako je praktikovao molitvu, a danas sam stavio na kanal emisiju koja govori o povezivanju Aba Oče, kako se povezati sa Bogom. Fantastična emisija. Izvini, samo jedna digresija. I to je opet primer, je li tako, koji je Hrist dao nama, kako da i mi sledimo njega. Jer on je potpuno Bog i potpuno čovek i njegova ljudska strana je nama dala primer kako da idemo u tom pravcu. Kao sin čovečiji došao je da nam bude primer, kao sin Boži došao je da pobedi greh i da da život svoj za nas. Govoreći nama, u stvari, da mi u ovakvom telu, kakvo je on imao, je li tako? Telu koje je posledica degradacije zbog problema greha, on je došao i u takvom telu je učinio ono za što neki od nas tvrde, jel tako, da je nemoguće. Ali u stvari to je ono, duh je srčan, a telo je slabo. Pomenuo sam primer sa manom. Znači, kada je Boži narod, jel tako, izlazio, kada je bio u pustinji, dobijali su manu da se prehrane. I to čudo sa manom je trajalo, interesantno, do izlaska sunca. Znači, moralo je da se ustane rano, da se skuplja mana, a ako je neko bio lakom pa je hteo da sakupi za više dana, onda bi se ona ucrljala. A ako bi neko zakasnio, ne bi je pokupio i ostao bi gladan za taj dan, tako da su to bili veliki problemi. Jer šta je u stvari pravi greh i pravo iskušenje? Mi imamo u Bibliji greh kao jednina, to je odvojenost od Boga i iskušenje. A veliko iskušenje za svakoga od nas, jer mi volimo sebi da dajemo zasluge za nešto što ne možemo i da pokušavamo ono što ne možemo, a to je da pokušavamo nešto bez Boga što zaista sami ne možemo. Ne možemo ništa bez Hrista. U stvari, Hristos nam daje svoju pobedu. Mi što smo bliže Hristu, mi ćemo vidjeti sve više našu grešnost. Nećemo biti pravedni. Pravedni smo u Hristu jer nam On daje svoju pravdu i pobedu, pokriva naše grehe, ali nas i oslobađa od greha. Tako je, Matej 1.21. Ne prikriva grehe koje ostaju u nama, nego nas oslobađa od greha i zaogrće nas svojom pravednošću. Tako da niko ne može doći u Otcu. Nikada čovek, znači, ne može dati žmigavac pa reći, eto, Oče, kako sam ja sad uspeo da budem savršen. Znači, mi uvek kroz Hrista pred Očevim licem smo savršeni, nas Hristos zaogrće svojom pravdom. Tako da Isus kaže, niko ne može doći u Otcu osim do... Kroz me. U stvari, šta je prava pobeda? Prava pobeda je kada shvatimo, jel tako,
i odustanemo od svojih pokušaja da uradimo ono što ne možemo i okrenemo se Isusu Hristu, proučavamo o njegovom životu svako jutro. Sad si me posjetio. Ajde. Na Rimljanima 7 kaže apostol Pavle, ja nesrećan čovjek. Amin. Ko će me izbaziti? Ja nesrećan. Da, da, da. Zanimljivo. Mislim, toliko eto ima stvari, samo kad se negde zagrebe, vidi se da cela Biblija u stvari nam daje velika uputstva o tome kako mi da primimo tu blagodat. A šta treba da uradimo? Znači da se ne oslonimo na sebe, da se oslonimo na Hrista. Amen. E sada, u paraboli, je li tako? Shvatili smo ko je domaćin. Domaćin je Bog. Shvatili smo, je li tako, da taj Bog ima problem. Ima vinograd u kome se ne radi. Ima puno bez onih koji nisu unajmljeni. Tako je. A šta je u stvari vinograd? Biblija nam daje odgovor na to pitanje. Ti znaš blagoslove, je li tako, pretraživanje Biblije po određenim pojmovima, da možemo u stvari, upoređujući tekstove, zaista da dođemo do istine. To se u Bibliji upoređuje, je li tako, sa kopanjem blaga. Tako je. I Biblija je zaista puna tog blaga neotkriveno koje se treba otkriti. Da bismo razumeli šta je taj vinograd, treba da odemo u knjigu proroka Isaije. U knjizi proroka Isaije, u 5. poglavlju, možemo da pročitamo 1., 2. i 7. stih, da bismo shvatili šta je vinograd. Kaže 1. stih, zapevaću sada dragome svojemu pesmu dragoga svojega o vinogradu njegovu, dragi moj ima vinograd na rodnu brdašcu. U 2. stihu kaže i ogradi ga, i otrebi iz njega kamenje, zato sam se nasmio kad si pomenuo kamenje, zato što kao da smo se dogovarali. I nasadi ga plemenitom lozom i sazida kulu usred njega i iskopa pivnicu u njemu i počeka da rodi grožđem, a on rodi vinjagom. I u 7. stihu vrlo se jasno kaže da vinograd je gospoda nad vojskama, dom Izraeljev, a ljudi su judejci mili sad njegov. On čeka sud, a gle nasilja, čeka pravdu, a gle vike. Interesantno je spomenuti da se ovo ne odnosi samo na Jevreje. Znači, oni koji prihvate Hrista, je li tako? Oni su Avramova deca po nasljedstvu. Tako je. Samim tim, ovo se odnosi na sve one koji su prihvatili Hrista i koji svoj život baziraju na tome. E sad, ajde da se vratimo na ovaj 2. stih. Bog je, kaže, ogradio, je li tako, svoj vinograd. Čime je vinograd ograđen? Mi imamo ogradu koja je 10 zapovesti, a imamo takođe jednu drugu ogradu, stubove međaše. To su rana verovanja ljudi koji su hteli da shvate istinu i jednostavno su u molitvi tragali, pa se pojavila istina, jel tako, o drugom dolasku, obećanju, pa istina o svetinji, pa onda mnoge druge istine. Znači, to je ograda... U 7. danu, da. Tako je. To je ograda oko Božjeg naroda. Znači, zakon i te, da kažemo, ono osnovno. I tu si najsigurniji. Unutar te ograde, čovjek je srećan, siguran, blagosloven. Sve izvan je u opasnosti. Tako, lepo si rekao, ima onako, ograda, na njoj piše 10 zapovesti, čovjek kao ide i kaže, ja ću ovo da preskučim. A onda preskuče i vidimo na sledećoj slici da upada u provaliju. A u stvari, znači, ta ograda je šta? Zaštita naša, znači od svega onoga što može da nam se desi ako prestupimo. Tako je. Može samo još jedna digresija. Znači, 10 zapovesti o kojima sada čisto eto govorimo, postaju predmet spora u mnogim hrišćanskim crkvama, nepotrebno. Čak neke hrišćanske zajednice i odbacuju Stari Zavet, kao to je prošlo, to je staro. Stari Zavet je ovaj ugovor samo koji je Bog načini između naroda izraelskog pod planinama Sinajske gore, koji se bazira na ljudskim obećanjima, zato je i oveštao, ostario, nije bio dovoljan. Novi Zavet je potvrđen Hristovom krvlju. A ovaj deblji deo Biblije su zakon, proroci i psalmi. To je reč Bože. Zar nećemo čitati knjigu proroka Isaije? Zar to nije bitno za hrišćane? Evo vidimo psalme. Koliko je bitno da nam, da li tako reši ono što nam je napisano. Tako je. Tako je. Tako da 10 zapovesti su u stvari Božji principi njegove volje za čoveka, pravila koja su Bogu ugodna. A da li mi možemo to ispuniti? Znači, možemo ako imamo Isusa Hrista u srcu. Ne u smislu da ćemo biti bezgrešni, mi ćemo svakako često i pogrešiti, pasti i tako dalje.
Kaže, dečice, ovom pišem da ne grešite, ali imate zastupnika i tako. Ali Bog nam daje Duha Svetoga i Bog nam daje silu. I jednostavno, ono što sam rekao, sam Pavle u Rimljanima 7 kaže, ja nesrećan čovek. Kad je došao do koje zapovesti? Do 10. Nije Bog slučajno stavio 10. zapovest koje kaže ne poželi. I kaže, Pavle, pred zakonskom pravdom bijas bez mane, super sam bio. A onda kad je došla zapovest ne poželi, kaže, shvatio sam svoju grešnost i onda sam rekao, pošto u meni uvijek ima neka želja grešna, ja nesrećan čovjek, gotov sam, ne mogu da budem pravedan. I onda rješenje u 8. poglavlju, je li tako? Kaže, vidi jedan drugi zakon koji pobeđuje zakon greha, to je zakon duha u Isusu Hristu. Amen. Tako da samo zakon može pobediti zakon. Zakon duha pobeđuje zakon greha. Čovjek ne može to učiniti i zato je ova pobjeda što upravo Miodrag govori u Hristu. Pa evo, recimo, to što si pomenuo, jako je slikovito opisano u propovedi na gori. Jer Hrist kaže, jel tako, Mojsije je dozvolio ljudima da daju ženama knjigu raspusnu, jel tako? Da, da. Međutim, on je onda rekao, osim za preljubu, znači da to ne može da se čini. Ali, takođe je i objasnio šta je preljuba. Kaže, ako ko pogleda, jel tako, šta je interesantno, ako ko pogleda sa čežnjom, sa žudnjom, sa požudom dakle, tuđu ženu, već je učinio preljubu u svom srcu. Bravo, mi draže, i na šta si aludirao? Na 10. zapovest. Na 10. zapovest. Jer oni su mislili da je preljuba samo akt, vidljivi akt, da je to greh. A Isus kaže, ne, nego to što tebe navodi da ti učiniš akt greha je rođeno već pre toga umu, tu je početak greha, a to si rekao želja. Biblija je dvosekli mač, ili tako, koja jasne, preseca srce. Znači, Bog gleda na pobude. I ajde da vidimo nešto. Greh. Zbog čega su ljudi izbačeni iz rajskog vrata? Zbog prestupa, zbog greha, je li tako? I sada, Bog bi bio licemer kada bi nama dozvolio da bez pobede, je li tako, nad grehom se vratimo u rajski vrat. Znači, Bog nije licemer. Ne možemo očekivati da se to dogodi. A što se tiče 10. zapovesti ne poželi, pa to je prva zapovest koja je prekršena. To je prvo Sotona uradio. Šta je on poželeo? Poželeo je znači da sebi da zasluge za talente onakvim kakvim ga je Bog napravio. Znači, Bog je njega napravio najsavršenijim od svih bića, a on se zbog toga uzoholio i te talente koje je dobio od Boga hteo je da pripiše sebi. Tako je. Onda, kao posledica toga, došao je prestup prve zapovesti. Hteo je da postane sebi Bog. Onda prestup druge zapovesti, jel tako? Došlo je idolopoklonstvo. Treće, počeo je da huli na Boga. Četvrto, pitanje autoriteta, je li tako? Dan njegov umjesto dana Božjeg. Peta zapovest, jako zanimljivo. Peta zapovest kaže, poštuj oca svoga i mater svoju da ti se produže dani na zemlji koji ti dade Gospod Bog tvoj. On je ubio roditelja, ubio je Hrista, onoga koga je stvorio. Šesta, je li tako? Ne ubi, znači to je prekršio. Sedma, govori o preljubi. Da, on je učinio duhovnu preljubu i 8. i 9. postoje lažovi, otac laži, jel tako? I naravno, krao je. Samim tim, znači, prestup te 10. zapovesti, to je ono što se rodi, što, za čim žudimo, dovešće kad ta do toga da popustimo, a prema Bogu to je zaista greh. Jest. I fantastična postojana misao kaže, kao što greškom jednoga, misli se na prvog Adama. Amin. Svi su postali, jel tako, grešni. Znači, zbog njegovog greha... Ušao je greh u svet. Ušao je greh u svet, svi sa grešiše i svi su izgubili slavu Božju. Nema jednoga pravednog, nema... Tako će, kaže, pravdom jednoga svi biti pravedni. Znači, pravdom Hristovom bit ćemo pravedni, jer, evo, recimo, da li je neko od nas bio u raju, da li je neko od nas učestvovao u grehu, Adam je niko. Šta ja sam se rodio prije 48 godina? Što sam ja kriv zbog pada Adamovog? Da trpim bolesti, prolaznost, grešnost. Znači, jednostavno, njegovim grehom svi smo pali u greh. Evo, svi smo se rodili. Ali smo nasledili tu grešnu prirodu koja nas vuče da činimo grehe i da sebi dajemo slavu. Vuče, mami. Stalno, mi smo više ka grehu okrenuti nego ka pravdi. A kad smo više ka pravdi? Kad se na novo rodimo. Zato Isus rekao ono Nikodimu još davno, Nikodime, valjati se na novo roditi. To što si ti dobar i što učiš pravdi i tako dalje, sve je to dobro i sve to može biti plemenito i ti si cenjen i volite narod, ali kaže Nikodime, moraš se na novo roditi. A šta je Nikodim rekao? Da li se čovjek može vratiti odakle izašao? Kako, nije shvatio? Tako je.
I kaže, ti li si učitelj u Izraelu, to ne znaš. To li ne znaš, da. I šta onda dolazi posle onog dijaloga? Hrist je rekao da je nanovo rođenje, rođenje duhom. A Pavle nam kaže da se duhovne stvari razgledaju duhovno. Mi ne možemo telesno da razgledamo duhovne stvari. Zato i najveći intelektualci na ovome svetu ne mogu da razumeju Bibliju ako ne traže u molitvi od Boga Duha Svetoga da im da razumevanje. Neverovatna knjiga koja je progovara na mnoge načine, ali takođe, mnogi tu knjigu koriste i da bi, kako kaže, nakupit će u poslednja vremena, ljudi će nakupiti učitelje kako ih uši sredo. Da, da. Kako im odgovara u stvari, kako oni vole da čuju? Evo, pre par dana si uradio jednu emisiju, pa sam odgledao i ti si pomenuo da zaista ljudi iz Biblije, jel tako, pokušavaju da opravdaju ono u šta veruju, time što će izvlačiti neke stihove iz konteksta. Zato treba proučiti pažljivo svaki stih i steći jasnu sliku. Jer recimo postoje dva uvrežena sada mišljenja o tome kako se spašavamo. Oba potiču od katoličke crkve. Za jednu ili za drugu grupu ljudi šta kome, da kažem, više odgovara. To piše u Velikoj borbi. Kaže, prvima se govori da treba da postignu pobedu u svojoj sili, i takva religija se, znači, onako zastupa i to sada mnogima odgovara i oni su zaista u konstantnom strahu da nešto ne pogreše, u pritisku svemu ostalom, ali nisu došli u Rimljanima 7. poglavlje da vide, jel tako, želju. Da, želju. Tako je. A onda imamo drugu grupu ljudi koja šta radi? Kojima je rečeno da će pobediti u gresima. To je da će se spasiti u gresima. Da, čini i radi šta hoćeš, Bog je milostiv, sve će Bog pokriti, a ti samo živi kako živiš i to je to. Tako je. A prava istina je ono što se ovde kaže. Znači, napunjeni Duhom Svetim, je li tako, Gospod, Gospod, Filipljanima 2.13, jer je Gospod, Gospod koji činio nama da hoćemo i učinimo kako mu je ugodno. Nego da se vratimo na Isaija, Isaiju 5. poglavlje 2. stih. Je li tako, ogradio ga je, to smo pisali, otrebi iz njega kamenje. Šta je kamenje? Kamenje je, često se pominje kao srce kameno, kao ljudi koji nisu obraćeni, koji jednostavno nisu se predali Bogu. Znači, oni su otrebljeni. Kaže, nasadi ga plemenitom lozom, ili tako? Plemenita loza, ovde se govori, ili tako, da su to vernici, oni koji traže Boga. Sazida kulu, znači, crkvu, ili tako, podiže, iskopa pivnicu i počeka da rodi grožđem, a on rodi vinjagu. Grožđe ovde simbolizuje rodove duha. U Galatima 5.22 imamo rodove duha. Znači, Bog je učinio sve što je trebalo za svoj vinograd. I očekivao je rod duha. Iz Galatima 5.22 to su ljubav, radost, mir, dugotrpljivost, blagost, dobrota, vera, krotost i uzdržanje. A dobio je vinjagu. Eto, vi koji imate Bibliju i gledate ovo, možete da nađete te rodove drugog duha u Galatima, takođe 5. poglavlju, ali od 19. do 21. Neću sada da reklamiram to, ali verujem da zaista kod sebe možemo da nađemo mnoge te osobine koje nisu rodovi duha. I jedino, ako pustimo Hrista da nam promeni srce i da nam promeni um, da u srce naše stavi ljubav, da nismo sebični, da ne živimo samo za sebe, nego za druge, da ljubimo zaista bližnjega svoga kao samoga sebe, onda je u stvari to ono što on može da ispuni. Amen. I šta je zanimljivo? Vraćamo se sada na parabolu, ali sada govorimo o jednom danu, ali tako opet u životu hrišćana. Znači, treba da se izađe ujutru rano ili da se probudimo, da se osamimo, da proučavamo reč Božju, jer reč Božja je duhovna hrana. I da budemo na molitvi. Molitva je duhovno disanje. Kao što imamo, recimo, telesni život i telesnu hranu, i ovo telesno disanje, tako moramo da bi bili duhovno živi i da se hranimo duhovno i da dišemo duhovno. I onda, kada to uradimo, onda smo ispunjeni Duhom Svetim. Međutim, Biblija nam ovde kaže da to nije dovoljno za ceo dan. Nego da u trećem satu, kada nastupi kriza, kada ostanemo bez goriva, kada vidimo da se pojavljuju misli, kada vidimo da ako nas neko, ako neko kaže nešto što ne želimo, ako mi neko svirne u saobraćaju pa mi prođe napomeno šta sviraš, da shvatim, znači, da treba opet da napravim pauzu i da
možda pročitam nešto iz Biblije, da se pomolim i dobijam, da kažem, opet to Duha Svetoga ili gorivo za narednih nekoliko sati. I retko ko jede samo jednom za doručak. Tako je. Jede se malo i kasnije, neko ima dva obroka, neko tri. I šta se onda desi? Onda se desi, ako nastupi smrt u tom periodu, vrlo su velike šanse da ću biti spašen jer sam opravdan pred Bogom. Ali, šta je bitno? Šta mi treba u stvari da radimo kad se molimo? U 19. psalmu se pominje, jel tako, pominje se na još mnogim mestima u Bibliji, kako treba Bogu da priznamo sve svoje grehe. U 19. psalmu piše čak i one, znači, kojih nismo svesni, jel tako? A zašto je to bitno? Da li Bog ne zna naše grehe? Ili ih možda mi ne znamo? I često mi, hrišćani, znači, dođemo uveče, jel tako, umorni posle napornog dana, i pre nego što zaspimo, kažemo, molim te, Bože, oprosti mi sve svoje grehe, sve moje grehe. I kao to je to. Kad bi nas Bog zaustavio u tom momentu i kada bi rekao, ok, ja znam probleme koje ti imaš, a da li ih ti znaš? Znači, zašto treba? Zato što treba da budemo osvedočeni... Greh treba imenovati. Tako je. Treba da budemo osvedočeni koje mi probleme imamo. I kad smo osvedočeni koje probleme imamo, znamo u molitvi šta da tražimo od Boga, od čega da nas oslobodi. Amin. To je ono o čemu se radi. I zašto, recimo, vidjet ćemo u paraboli na kraju, je li tako? Ne moram da čitam, priča je jasna, znači da kada se završio posao, kada se završilo vreme milosti, i onda su počeli da primaju platu. I Bog je počeo da daje platu prvo onima što su najkasnije došli, što su radili jedan sat. I dao im je onu platu koju je obećao onim prvima koji su došli. A oni prvi su mislili, kad su ovi za sat vremena dobili taj groš, koliko li ću ja dobiti što sam radio ceo dan, čitavi 12 sati. Međutim, dobili su isto. I vidimo da ti nisu bili srećni što su dobili istu platu. A znate li zbog čega je ista plata za sve? Plata je ista za sve. Zato što su svi morali da obave isti posao. I ovi onaj posao koji su obavljali 12 sati, ovi koji su došli najkasnije morali su da ga obave za sat vremena. A to je potpuno predanje Bogu, je li tako? Jer šta je rad u vinogradu? Znači, rad na tome da proučavamo reč Božju, da se molimo Bogu i da dopustimo njemu da menja naše srce i naš um. I još, opet, zašto su morali svi da dobiju istu platu? Koja je plata? Život večni. Život večni, da. Niko ne može da dobije pola večnog života. Venac večnog života. Tako je. Niko ne može da dobije pola večnog života i niko ne može da dobije dva večna života. Meni je bila onako smiješna moja baka, dobro, ona je bila polupismena i tako, i ta njena ideja je bila samo da me Isus pusti barem tamo na kraj negde u raj, samo negde u raj da uđe, ali na kraj. Ne mora sad tamo sve da bude, jel tako? Tako da ljudi nekad imaju čudne misli, ili dobijaš sve ili ne dobijaš ništa. Evo, to je ono što je sad Miodrag rekao. Znači, nema polovične plate, ili sve dobijaš, a šta dobijamo mi Isusu Hristu? Pazite, Isus Hristos sve deli sa nama. Deli svoju božansku prirodu. Deli svoj presto. Znači, Isus kaže, kao što ja sedok s ocem svoji na prestolu njegovom, tako ćete vi sa mnom sesti na prestolu mome. Ali drugi, kaže, ako pobedite. Ako pobedim. Znači, jedna fantastična misao, ne znam sad da li je Miodrag to planirao, ali upravo se kaže isto, kada čitamo Otkrivenje 15.2, da oni koji će biti na staklenom moru su pobedili ceo kompleks Vavila, znači koji pobedi zver, ikon njezin, broj, ime njezino, bijahu na staklenom moru jer su ga pobedili krvlju jagnjetovom. Znači, ceo kompleks i svakako, ne samo to, nego i naše ja. Naše ja, koje često želi da gospodari, mora biti pobeđeno bačno sa trona. I zato ja volim često Midraš da kažem, znaš ono sliku kako Isus često kuca na vratima srca? On često kuca na vratima. Ja volim da kažem, zašto da on bude povremeni gost? Pa kad nam je lepo, mi upustimo Isusa, a nekad mu kažemo, idi opet napojeno, opet kuca. Ne, nego treba da mu prenesemo stanarsko pravo. Da bude zakoniti gospodar, vlasnik našeg srca. Kada se to desi, otvorit će se vrata večnosti i vrata carstva. Zato je jako bitno da prenesemo stanarsko pravo, a ne da bude povremeni gost. Ajde, sad uđi, sad izađi. Po Otkrovenju u 3. poglavlju, opisujući crkvu Laodikeju,
On kaže, evo stojim pred vratima i kucam. Znači, gde je on? On nije u našem srcu. Jest. On je na polju. I kaže, ko me pusti, jel tako, ući ću i večeraću s njim ili imaću prisan odnos. Jest. Amin. Zanimljiv opet primer šta treba da učinimo. Mi samo treba da mu dozvolimo da uđe i pustimo ga da se on izbori sa tim. Ti kad si u dvorište na parkingu, ti još nisi moj gost. Ali evo, kad uđeš i kad sedneš sa mnom u onome što je moje, ti si moj gost. Znači, i onda kreće ta po znacima navoda, večera, jel tako, druženje, taj prisan odnos sa Bogom. Zato tamo kaže, ko ima sina, ima život. Ima život večer. Ko nema sina, nema života. Znači, naš večni život zavisi od toga da li imamo sina. A u sina dobijemo, jel tako, i karakter. Karakter. Pobedu karakter. Tako je, amen, slava Bogu. I ajde da se vratimo samo na ono ujutru. Mi ljudi, jel tako, proučavajući Bibliju, shvatimo da to treba. Ali koliko puta mi se desilo, znači, probudim se, ko ću da proučavam i šta kaže telesna želja još 5 minuta? Da, i onda u zadnji čas. Tako je. I tih 5 minuta, ako ne pazimo, može vrlo brzo da bude 45. I onda ustajemo u panici, već žurimo, kasnimo, hvatamo se za kvaku i tu izgovaramo molitvu. Nije to ispunjenje Duhom Svetim i mi nemamo silu za taj dan. I po Jeremiji 3. poglavlju, ali tako, mi nemamo šta? Mi nemamo blagoslove. Ali ajde da vidimo da li taj primer biblijski radi. Da li se može još negde naći u Bibliji. I ja sam razmišljao o tome, slušao sam jednu propovednu tu temu i jako mi se dopala i evo šta sam našao. Recimo, učenici su se molili kako ujutru rano, je li tako? Tako su se molili u 3. i u 6. i u 9. sahatu kako je Bog dao. Prvi primjer ćemo navesti u Otkrovenju u 10. poglavlju. Je li tako? Evo kaže, prvo imamo ovde spomenuto o italijanskom kapetanu koji se vazda molio Bogu. I interesantno je da se on molio Bogu, je li tako? Bezbožnik, neznabožac. I da, pošto je tragao iskreno za Bogom, Bog ga je uputio, ali tako, da ode kod Simona, Petra, da dobije dodatno znanje. Znači, mi kada tragamo za istinu, kada smo iskreni o tome, kada se vazda molimo Bogu, njemu se čak javio anđeo, Gospodnji utvori, znači sam Hrist, ja verujem, koji ga je uputio na Simona. I šta sad se dešava? Kaže, a sutradan, kada su ljudi, poslanici, ali tako, od italijanskog kapetana išli, kaže, iđahu putem i približiše se ka gradu, najđe Petar u gornju sobu da se pomoli Bogu u 6. sahat. 6. sahat je podne, znači radni dan je počinjao u 6. ujutru, 3. sahat je 9 sati, 6. sahat je 12 i onaj 9. sahat je 3 popodne. I ovde ima još jedna divna parabola, ali šta se kaže, dobio je viziju, ali tako? Da su se spustila 4 roglja sa neba i sve zverinje, znači četvoronožne, da su se spustile i da mu je Duh Sveti rekao, pokolji i jedi. I šta Petar kaže? Ni pošto, Gospode. Nikada nisam pojao nešto nečisto. Tako je. I pazite. Čak 3,5 godine posle krsta, ako Isus nešto tobože očistio, mada to nema veze sa životom, jer Isus je očistio grešnike, ne hranu. On u stvari to nije jeo ni pre ni posle ovoga i vidjet ćemo na kraju ovoga da on uopšte ne bi utišao u kuću kod neznabošce, jer su se njima neznabošce činili nečisti, pogotovo dođu sa njima pod isti krov. Znači, to je bila vizija da bi on prihvatio te ljude i otišao. Amin, amin. Ali interesantno je, i pazite, i sam Petar kaže šta je značenje vizije. Tako. A ove stihovi se veoma često koriste da se opravda jedenje nečistih životinja, nečiste hrane. Sve jedi, sinko, sve što se mrda, krkaj, ma nema to veze sa životom. Tako je, a to vidimo da nije biblijski. Znači, Petar se molio, ovde vidimo, ali tako, u 6. sahatu. Imamo u Otkrovenju, u Delima apostolskim, u 2. poglavlju, interesantno nešto, evo, čitat ćemo od 9. stiha. Kaže, Praćani i Miđani, Elamljani i koji smo iz Mesopotamije, i iz Judeje i Kapadokije, i iz Ponta i Azije, i iz Frigije, Pamflije, iz Misira, i krajeva Livijskih kod Kirine i putnici iz Rima i Judejci i došljaci i Kričani i Arapi čujemo gde oni govore našim jezicima veličine Bože. Tako je, poznatim jezicima. Interesantno je, znači oni su pričali, a svi su ih razumeli. A zašto? Zato što su se ispunili Duhom Svetim. Tako je.
I kaže, divljahu se svi i ne mogahu se načuditi govoreći jedan drugome šta će dakle ovo biti. Ali pazite, u 13. stihu pojavljuje se, kaže, a drugi podsmevajući se govorahu, nakitili se vina. Ajde sada da vidimo ko su ti drugi. Ti drugi, jel tako? Ovde su opisani svi stranci i oni Judejci, jel tako, koji su ih razumeli, koji su imali Duha Svetoga. Ovi drugi su pripadnici Božjeg naroda koji nemaju Duha Svetoga, koji nisu mogli da razumeju šta ovo govore i odmah su naravno... Nisu imali to iskustvo. Osudili to. Ali šta kaže? A Petar stade sa jedanestoricom i podiže glas svoj i reče im, ljudi, Judejci i vi svi koji živite u Jerusalimu, ovo da vam je na znanje i čujte reči moje. On se obraća tim drugima, evo kaže Judejci i tako dalje. Kaže, jer oni nisu pijani kao što vi mislite, jer je tek treći saha dana. Znači, oni su se molili ujutru, ispunili su se Duhom Svetim, izašli su, govorili su svima. I ovde imamo, znači, primjer treći sahat, vidimo, ali tako, šesti sahat. A evo, u trećem poglavlju Dela apostolskih prvi stih kaže... A Petar i Jovan iđahu zajedno gore u crkvu na molitvu u deveti sahat. Znači, apostoli koji su posle, jel tako, Hristovog vaskrsenja i iskustva sa njim dobili takvu veru da su jednostavno svi maltene završili mučeničkom smrću bez obzira nazivajući greh svojim pravim imenom zašto su imali Duha Hristovog, oni su morali da održavaju odnos sa Bogom, da bi se ispunjavali Svetim Duhom. Ne moramo li i mi, ako su oni morali... Tako je, i upravo to je ta poenta koju ti naglašavaš. Nema pobede bez molitvenog života. Znači, nema pobede bez posvećenog života. Ne može čovek koji nema zajednicu sa živim Bogom u molitvi, u čitanju reči, u posvećivanju iz dana u dan, da bude pobednik. Ne može. I zašto je to zanimljivo? Znači, zanimljivo je da samo sa Hristom u nama mi možemo da hodamo. I samo sa Hristom u nama i kroz taj odnos sa njim mi smo zaodenuti haljinom pravde, jel tako? A haljina pravde je ono što nam omogućava da uđemo u nebo. Imamo onu parabolu, jel tako, o svadbi. I kad se neko našao tu, a nije imao svadbeno ruho, to znači da je imao svoju pravednost umjesto Hristove pravednosti i nije mogao da uđe. Tako je, tako je. Jako je bitna tema, mislim, evo ja sam se sav naježio, zato što odmah mi je prošlo, mi odraže kroz glavu, koliko ima hrišćan. Nisam ja sada ovde ili ti da mi sada kažemo ko je veran, ko nije veran i tako. Mi govorimo o principima. Bog sudi, je li tako? Tako je, Bog sudi, Bog zna ko će spasiti, mi to ne znamo, ali mi na osnovu Biblije vidimo da ne možemo mi samo ponekad otići u crkvu, omantati, ne znam šta, živjeti našim životom, raditi šta mi hoćemo, imati samo ime da smo hrišćani i to kršteni kad nismo ni znali da smo u postojanju još kao male bebe, bez našeg pristanka, bez pokajanja i tako dalje. A sećaš se, kad je on krstelj počinjao službu, šta je govorio? Kaže, pokajte se i krstite se. Ne može mala beba da se pokaje. Kad Isus počinjao službu, rekao je, pokajte se, jer si približilo carstvo nebesko. Kad su apostoli javno počeli službu nakon pedesetnice, izašli su i prva stvar je bila, pokajte se. Jer Bog poštuje slobodnu volju i ne može da deluje na srce onoga ko ne želi, ne kaje se. I ne shvata da mu je Bog potreban. Zato Biblija i molitva nas stalno bacaju podnožje krsta da se ponizimo pred Bogom da bismo primili Duha Svetog. I da bismo pobeđivali. Evo sad mi pade na pamet šta je u stvari onaj greh i gres, je li tako? Greh je dnina odvojenost od Boga. I u Evanđelju po Jovanu u 16. poglavlju 8. i 9. stih govori se o Duhu Svetom, o Tešitelju koji će doći da utvrdi ljude u svaku istinu. Kaže u 8. stihu da ih ukori za greh, a u 9. kaže za greh jer ne verovaše mene. Jer šta je verovanje u Hrista? Verovanje u Hrista je verovanje u njegovo obećanje. Da će nastanivši se u nama Duhom Svetim učiniti to što hoće. Ako se mi oslanjamo na sebe, nećemo nikuda stići. Jer možemo čak učiniti i dobra dela koji čine dobre iz pogrešnih pobuda, recimo da bismo zadobili spasenje, a to onda, što se kaže, i dobro delo iz loše pobude je greh. Tako je. Jer postoje samo tri ispravna motiva zašto služimo Bogu. I ti si rekao sad upravo koji su pogrešni. To je znači motiv nagrade.
Znači, evo Bože, ja ti služim zato što ćeš ti mi dati zdravlje i na ovom svetu i na budućem večni život. Znači, neka nagrada. To je pogrešan motiv. Drugi pogrešan motiv je i straha. Ja služim Bogu da me ne bi Bog kaznio, da on ne bi, da on moju decu ne bi kaznio i tako dalje. Jao. I onda stao neki strah. To je iracionalni strah od božanstva, numinozni strah i to je pogrešno. Jedini ispravan motiv je ljubav. Znači, ja sam primio Božju ljubav, osvedočen u njegovu ljubav prema meni grešnome i ja iz ljubavi želim da mu služim. I to je ono što Bog prihvata. Nije loše doći Bogu iz straha. Kaže Solomon, jel tako, početak je mudrost i strah Gospodnji. Da, strah, kada sam htio to da razumem i molio sam se, evo šta mi je došlo. Bukvalno mi je došao naglasak samo na početak. Jer to je početak hodanja sa Bogom. Ok, vidimo da idemo u propast, vidimo da ima istine. Međutim, kada dođemo u Hristu, počnemo da proučavamo reč Božju, mi vidimo da je On ljubav, mi vidimo da će On sve učiniti da nas spase. I ako ga upoznajemo i primamo Duha Svetoga, naše srce će se promeniti. I onda ćemo raditi, da kažem, zbog toga što u stvari imamo ljubav njegovu srcu i što želimo tu poruku spasenja da prenesemo svakome. A ono što si rekao iz straha i zbog nagrade, u Mateju 7.22 u propovedi na gori Hrist je rekao: mnogi će meni doći u onaj dan, jel tako, i reći će: nismo li u ime tvoje prorokovali, đavola izgonili, jel tako, čudesa mnogo činili. Mnogo smo toga radili, da. Znači, oni pokušavaju da dobiju nagradu, da iskamče nagradu za ono što su uradili. A šta Hrist kaže? Zaista, zaista vam kažem, idite od mene svi koji činite bezakonje, nikada vas nisam znao. Nema prisnog odnosa. I onda se postaje pitanje, je zanimljivo, a ko im je dao onda silu? Dao im je đavo silu. Iako su se, jel tako, pozivali na ime Božje, a zašto su bili prevarani? Jer su činili bezakonje. Znači, svako ko čini ili krši zapovesti Božje, a ima neku silu da zaista čini neko čudo, nije od Boga. To je i poruka tog teksta. Jer Isus kaže, ja ne poznajem, nisam ja dao silu, jer ste činili bezakonje. Amin, slava Bogu. I evo... Šta imaš za kraj, Miodraže, još ovako da... Pa što se tiče kraja, voleo bih da kažem, znači, dolazi uskoro kraj tog vremena milosti kada će Hrist napustiti svetinju nad svetinjama. Znači, pobeda je šta? Već sam rekao malo pre, to da mi treba da odustanemo od pokušaja da činimo ono što ne možemo i da prepustimo se Hristu. Amin. Kada se prepustimo Hristu, zaogrnuti smo, ali tako, haljinom pravednosti, Hristovom pravednošću, i onda smo sveti. I Hrist je obećao, jel tako, u Otkrovenju 22, ko je svet, neka se i dalje sveti, ko je pogan, neka se i dalje pogani. Znači, kada budu one dve grupe ljudi, samo jarci i jaganjci, da će oni zaoglinuti Hristovom pravednošću, biti jaganjci, i da će to biti oni, znači, koji su, šta, dobili spasenje. Amin. I kada se to desi, da prihvatimo tu Hristovu pravdu, da prihvatimo Hrista u srcu, da prihvatimo Hristov um, onda dolazi do toga da postajemo oruđa u radu na spasavanju ljudi u ovome propalom svetu. I u stvari ta želja Hristova da spase ono što je izgubljeno postaje naša želja. Jer ako je on u nama, da li mi možemo biti pasivni? Ne možemo. Nikako zato što Isus svojim duhom nikada nije prestao da traži i nađe ono što je izgubljeno. I ako smo mi povezani sa Hristom, mi ćemo imati njegov um i mi ćemo želeti. Evo, i na ovaj način, zašto je sad Miodrag prestao da taksira, izgubio sate u taksiranju i tako dalje, možda neke mušterije? Zato što mu je ovo preče. On je došao da snima ovu emisiju, odvojio od svog radnog vremena, da prenesemo, eto, ovu poruku ohrabrenja i nade da je u Hristu spasenje, da je u Hristu sila, u Hristu pobjeda koja može biti naša pobjeda, naše spasenje, i da, evo, vi koji to slušate, budete ohrabreni. I da ako ste imali možda neke druge ideje, misli, shvatite na osnovu Biblije da je ovo jedini put. Da bez Isusa Hrista ne možemo učiniti ništa. Put, istina i život, ili jest, tako? Jest. I šta je zanimljivo? Zanimljivo je, znači, kaže, imam ja ovce u drugim torovima i kada čuju glas pastira, bit će jedno stado. Znači, kada se Bog snažno bude ispoljio karakterom i svojom rečju, kroz svoj narod, u sili,
onda će se to prepoznati i mnogi će doći i doći će do ispunjenja proročanstva, već sam to spominjao, ali volim taj stih. Jeremija 16:19, drugi deo stiha, gde se kaže da će sa svih krajeva zemaljskih doći ljudi i da će reći doista oci naši imaše laži što je taština i što ništa ne pomaže. Znači ljudi iz drugih denominacija koji drugačije tumače Bibliju, ljudi iz drugih religija, shvatit će u stvari da je to pravo zato što će videti šta u Božjem narodu, videt će karakter Hristov i čuće onaj glas, glas pastira i čuće to u sili i tako to će promeniti njihova srca. Amin, mi draže. Ima jedna isto zabluda koju sada promoviše ekumenski pokret. Znate šta je ekumena i tako dalje, da bude jedna religija i tako dalje. U politici da bude jedna vlada, monetarna valuta i tako dalje, opšta kontrola, drugim rečima, u stvari to je ideja Vavilona, trećeg Vavilona koji će uskoro pasti, jer već se najavljuje u poroci tri anđela da je Vavilon skoro i pao, pade Vavilon, je li tako? Ali šta je poenta? Tu imate onako jedan simbolizam. Oni su nacrtali jednu planinu, u podnožju planine su napisali imena raznih religija. A onda na vrhu planine su stavili kao Bog. Znači, i sada razni putevi prema Bogu vode kroz tu planinu i onda se svi nekako nalaze na jednoj tački. I sada je komunizam hoće da kaže da i taj hinduizam, i budizam, i taoizam, islam i tako dalje, Konfučije i tako, znači da svi oni vode ka Bogu. Svi putevi vode na svoj način do Boga, ali to je pogrešno. I svaki od tih puteva promoviše očišćenje u svojoj sili. Tako je. Tako je. Recimo u islamu imate 5 stubova koje morate ispuniti da bi, znači opravdanje delima. Čak i u katoličkoj crkvi imate opravdanje delima, zasluge i tako dalje. Ako odete u istoriju, vidit ćete mošti, oproštajnice, brojanice i tako. Znači, jako puno devijacije i skrivljenja. Biblija je tako jednostavna. Kaže, Boga se boji, zapovesti njega drži. Bog ima ostatak koji drži zapovesti Boži, ima svjedočanstvo Isusa Hrista. Nema tu puno nekih nameta, vrlo jednostavno. Zapovesti Božje, vera Hristova. To je ono što je čovjeku podrilo. Ako se čovjek moli nekom drugom stvorenju, čak i anđelu, recimo u Otkrivenju 19. poglavlju, pojavljao se anđel sa neba i kad je Jovan video onoga koji mu je preneo neke poruke, pao je pred njega. A šta radi anđel? Podiže ga za ramena da on stoji pred njim i kaže, nemoj se meni klanjati jer ja sam sluga kao i ti i proroci i braća tvoje, Bogu se pokloni. Znači, jedan anđeo odbija da mu se apostol klanja. U delima apostolskim, kada su apostoli izvršili neko isceljenje, narod se skupio i načinio ih bogovima, dao im imena Jupiter i šta ja znam, i kaže, bogovi si iđoše među nas, i onda su im dali junicu i počeli da islavi neke vence, a ustaje apostol i pokida haljinu i kaže, ljudi, šta činite? Pa mi smo ljudi kao i vi. Ovo što se desilo, desilo se u ime Isusa Hrista. Isus je iscelio. Znači, apostoli odbijaju da im se ljudi klanjaju, anđe odbija, a danas ljudi šta rade? Većinom se klanjaju stvorenjima nego Bogu. Mislim, samo sam iznao mnogo toga što je nepotrebno, čak i vuče u idol poklonstvo, a Biblija je tako jednostavna. Zato je potrebno da uvijek budemo usmereni Bogu kroz Isusa Hrista, jer nema drugog puta. Pa eto, ja mislim da si onako baš dao zaključak, ja nijedan jako lep svega ovoga, ne bi ništa dodao. To je naša vera, to je naša borba. Šta je naša želja? I preko YouTube kanala Biblija uči, i preko onoga što Miodrag radi, propoveda po raznim mestima i mnogi drugi. Da uzdignemo reč Božju, u njoj je otkriven Isus Hristos, koji je jedini put koji vodi u život večni, i koji ima Hrista, ima život večni, ima njegovu pravdu, ima njegovu pobedu koja postaje naša, i to je fantastična stvar. Dobro, mi draže, evo, ja želim još jednom u ime svih pratilaca YouTube kanala Biblija uči da ti se od srca zahvalim što si neumoran u službi Bogu i evo što već ko zna koji put smo zajedno i u ovim emisijama i što možemo mnogo toga naučiti. Neka te Gospod čuva na tvojim putevima i učini da budeš blagoslov i tvojim mušterijama, kako tako što ih prenosiš od tačke A do tačke B, prevoziš, a ujedno i da čuju neke lepe reči života, utehe, nade. Samo tu hvalu ne mogu da prihvatim ja, jer to je zaista od Boga. Amin. I zaista je Bog taj koji čini da hoću.
A znam po tome što sam imao neke neprijatne situacije sa nekim ljudima i onda mi je Bog promenio srce i njima sam pričao o Hristu i onda je došlo do neverovatne promene. Znači, mi ljudi, kada nas neko nagazi, je li tako? Da. Volimo da uzvratimo istom merom. Međutim, u ovim situacijama je Bog učinio, stavio mi ljubav u srce i ja sam sa ljubavlju, eto, tim ljudima pričao o Hristu i desilo se toliko puta. Jedan me čak i grlio u kolima i pitao me, da li si ti siguran da si taksista? Da nisi pogrešio profesiju. Dobro, ljudi moji, pošto vreme ide, obratite pažnju i na ove druge knjige koje delim. Ispred sebe vidite knjigu Velika borba, koja objašnjava taj vekovni sukob između Hrista i Sotone. Fantastičan komentar na sva četiri evanđelja Isusa Hrista, čežnja vekova. To je svakako i vodič kako da dođemo do Isusa Hrista, knjiga Put Hristu. Tu je i knjiga Probudi se za istinu od istog autora, kao i što sam na početku rekao, Kakva nas budućnost čeka, fantastična knjiga. I svakako, to je knjiga Kuda posle smrti, šta se dešava sa čovjekom onog trenutka kada izdahne, gde je, kakva je priroda čovjeka, fantastična knjiga koja nas čuva od prevare, zablude, spiritizma i tako dalje. I posljednja knjiga, knjiga koja proučava knjigu proroka Danila, jel tako, bavi se kao proučavanjem, to je u stvari komentar, fantastična knjiga koja daje naznake i za knjigu otkrivenja i za ono što nas čeka, jer vi znate da se često istorija ponavlja. Ono što se desilo u trećem poglavlju knjige proroka Danila je ono što je opisano u otkrivenju 13. poglavlju, a što treba da se desi. Tako da je jako bitno pratiti i proučavati paralelno ove dve knjige. Sve možete poručiti preko e-mail adrese biblijskaetika@gmail.com. Ako ste iz inostranstva, obavezno koristite ovu adresu. Ako ste iz Srbije, onda možete i ovaj mail i formular koji je ispod videoklipa. Znači, knjige dajem na poklon, jer je YouTube kanal Biblija uči otkupio i želi da to bude jedan dar za vas. Miodraže, još jednom hvala ti puno. Vidimo se uskoro u nekom novom susretu. Nek te Bog čuje, blagoslovi. I hvala vama, dragi prijatelji, za molitve i za podršku. Svako dobro. Neka vas Gospod vodi, čuva i podari mir. Amin.